Sa skoro 9 kilograma marihuane u automobilu, policija je uhapsila srednjoškolce u beogradskom naselju Kumodraž. Drogu je sa Kopaonika trebalo isporučiti u Beogradu. Vozila je devojka koja je punoletna, a suvozač je 17-godišnjak. I ovo je samo jedan od sve češćih slučajeva hapšenja maloletnika zbog ovog dela. Zašto su dileri sve mlađi? Kako sprečiti takav trend? Kolike su kazne? O tome razgovaram sa advokatom Lazarom Babićem i sa Nebojšom Đurasovićem i Milutinom Miloševićem iz mreže za politike prema drogama u jugoistočnoj Evropi, koji su se upravo vratili iz Beča, pa ćemo čuti i najnovije vesti sa sastanka Komisije Ujedinjene nacije za narkotike. Dobar dan, hvala vam što ste tu i evo, pozivamo, mislim da će ova tema sigurno probuditi i naše gledaoce, da nam se uključite u program i da nam kažete šta mislite po ovom pitanju. I evo, hoću da vas pitam, sada ovaj slučaj iz Kumodraža, evo, za advokata odmah. Pre par dana kod mladića 18 godina i 17 godina iz Resnika je pronađena droga, onda je otkriven i njihov zapravo štek u nekim napuštenim kolima. I šta se dešava, evo, sad u tom nekom pravnom smislu kada govorimo o ovoj pojavi da su sve više i sve češći slučajevi učešća maloletnika u ovakvim akcijama? Ovde najpred treba napraviti jednu razliku u kategorijama maloletnih lica, zato što su lica do 14 godina krivično-pravno neodgovorna, to su deca. Lica između 14 i 16 godina su mlađi maloletnici, njima se mogu izreći određene vaspitne mere, mogu im se izreći određene mere bezbednosti, ali ne i kazna maloletničkog zatvora. Dok samo lica između 16 i 18 godina se u određenim okolnostima, u određenom slučaju može izreći i kazna maloletničkog zatvora. Takva lica imaju mnogo blaži tretman u krivičnom postupku za razliku od punoletnih učinaca krivičnih dela. I zbog toga se danas sve češće srećemo sa situacijom da su i takva lica izmanipulisana od strane onih koji se bave kriminalom, od strane organizovanih kriminalnih grupa, da na neki način služe kao puki izvršioci krivičnih dela, jer koliko god mi kao društvo osuđivali kriminal i gajili veliki prezir prema njemu, lica koje se bave kriminalnim aktivnostima su prilično inteligentni ljudi, njihova mašta je maltene neograničena. Oni su svesni toga da zloupotrebom, recimo, tih maloletnika mogu na jedan lakši način vršiti one poslove kojima se bave. Nebojša, evo, vi stižete iz Beča, ali generalno me sad zanima vaš stav. Postavljam isto pitanje ove pojave koje je sve češća, a opet i kada bismo pogledali neke zemlje, pričat ćemo i o tome, Latinske Amerike, ova pojava je već uveliko prisutna, a to je zloupotreba maloletnika. Da, naša organizacija inače radi sa korisnicima droga i u svakodnevnom kontaktu smo sa onim ljudima koji su u problemu, koji koriste psihoaktivne supstance i dosta razgovaramo sa mladima i vidimo negde na koji način oni razmišljaju. Ova devojka je 19 godina, znači negde na početku svog razvoja još uvek traži svoje uzore u životu. Sa jedne strane bavi se tenisom, kaže daje časove tenisa, trener. I brojne nagrade je dobila, misli, pehara. Tako je, puna kuća pehara. Znači, sa jedne strane, njen neki uzor u životu verovatno jeste i Novak Đoković i slavni teniseri, ali ona vidi da... A šta se dogodilo? Pa verovatno vidi da je put do toga trenovit, težak, da treba mnogo treninga tokom dana da bi tako nešto postiglo. Sa druge strane, na ovaj način dolazi do brzog, lakog novca, bogati se i našla je neku prečicu u svom životu kako da dođe do velikih količina novca. Tako da negde treba razmišljati o tome šta su uzori, koje pozitivne primere dajemo mladima da bi se oni ugledali na njih. I sa druge strane, problem je što u društvu imamo slučajeve ljudi koji su mnogo veće količine trgovali i proizvodili i stavljali u promet, a nisu zato odgovarali ili imaju neke blage kazne i onda se mladi također nadaju da će proći bolje, da neće dobiti drakonske kazne i da će se izvući sa tim delima. Gospodine Milošević, ono što hoću da vas pitam, evo, koje su to informacije kada govorimo o Beču i šta smo tamo sve saznali i sa čim se bori čitav svet, odnosno Evropa? Možda ima tu dva elementa koje treba istaći. Prvo jedan, to je da je korišćenje droge sve veća i češća pojava u celom svetu. Poslednji podaci iz 2019. godine je da je negde oko 75 miliona ljudi u svetu koristilo psihoaktivne supstance u svom životu, od čega je nekih 35 miliona koristilo ih na rizičan način. Tu sad postoje neke razlike, ali da ne ulazim u to, u svakom slučaju korišćenje droga je u porastu non-stop u celom svetu.
A drugi element koji je možda važan za nas i možda je također dosta važan za ovaj element jeste ovdje da mi, pogotovo mi iz civilnog sektora, to forsiramo što je više, a sve više se čuju i institucije Ujedinjenih nacija i mnogim drugim zemljama, da se napravi razlika između osoba koje su u problemu zdravstvenom, koje koriste drogu, i osoba koje su kriminalci, koji proizvode, prodaju, kako bi se reklo, navode mlade, druge ljude da koriste drogu i tako dalje i tako dalje. I tu da postoji razlika. Nažalost, u nekim zemljama, kao među njima i Srbija, u najvećem broju zemalja, moram da kažem također, oni su svi u jednom košu. Tako da neko od koga nađu recimo neku malu količinu droge, također može odgovarati samo za korištenje i za posjedovanje droge. Onda neko ko kod sebe ima jednu ograničenu količinu droge za prodaju drugima, a često se dešava da su to ljudi koji na taj način obezbede da mogu da i sami imaju skupu drogu ili tako dalje, je u istom rangu kao i neko ko je recimo uvezao, recimo brod u Americi je bio najveća količina 17 tona kokaina. Zaplena. Nisu baš u istom, ali su u principu na isti način. I sad u svetu postoji sve više inicijativa da se to razlikuje, da se, što bi se reklo, dekriminalizuje posjedovanje i korištenje droga i da se na taj način ljudi koji su u problemu usmere na rešavanje, da im se pomaže da rešavaju problem, a da se sredstva koje su se koristila, da se oni hapse, tuže, sude, bude u zatvorima, da se usredsrede na kriminal koji je vezan za droge. I evo recimo u Beču na otvaranju Komisije Ujedinjenih nacija za droge u ponedeljak, direktor UN Agencije za ljudska prava je rekao da iz aspekta ljudskih prava Ujedinjene nacije, agencija njihova za ljudska prava, kaže da je apsolutno za to da se dekriminalizuje. To ne znači legalizacija, ne znači da možda radi ko šta hoće, nego da je droga i dalje zabranjena, ona je prekršaj i postoje određeni načini na koji se taj osoba koja koristi droge tretira, upućena tretmane, psihosocijalna zaštita, podrška itd. itd. A da su osobe koje proizvode, prodaju, navode druge, kriminalci i prema njima treba primeniti krivični zakon. Koji imaju koristi zapravo. Jer, mislim, ono, isto tako, znači, mlada osoba koja, recimo, evo, devojka koja je tu bila, njoj će u ličnom dosijevu biti označena kao kriminalac. Ceo život. I to onda izaziva mnoge druge stvari. Slažem se sa izlaganjem uvaženih sagovornika. Međutim, istakao bi jednu jako bitnu stvar. To je da mi ipak sad trenutno govorimo, ako se referišemo na ovaj konkretan slučaj iz Kumodraža, na osnovu medijskih natpisa i na osnovu nekog saopštenja koje je policija dala. Osnovna stvar u svakom krivičnom postupku jeste da vidimo šta je u spisima predmeta. Šta stoji od dokaza, šta od ovog trenutka posjeduje tužilaštvo kao ovaj organ koji predstavlja javnu tužbu u ovoj pravnoj stvari. I ako dozvolite, isto tako bi jednu jako bitnu stvar. Naravno, izvolite. A to je nešto što se često zanemaruje. Pretpostavka nevinosti. Uhapšeno lice nije i krivo. Tako je. Laička javnost često to na jedan poseban način. Nažalost, i pojedini mediji, tu postoji i vaša odgovornost. Da često imamo u novinama zarad tiraža presude pre nego što se započne sa krivičnim postupkom. Čim je neko lišen slobode, on je kriv. Pa se samim tim pojavljuje jedno vrlo bitno pitanje koje se najčešće stavlja nama na neki teret advokatima, odnosno braniocima u postupku. Kako možete da zastupate nekog, pa on je kriv, on je učinio određeno delo? Mi smo kao društvo koje je na civilizacijskim osnovama odredilo da počiva na nekim vrednostima, propisali postupak na koji se način utvrđuje nečija krivica. Mi smo propisali šta je posao tužilaštva, šta je posao suda. I uloga branioca u postupku jeste da iskontrolište zakonitost tog postupka. Na koji način su pribavljeni određeni dokazi, da li su na zakonit način pribavljeni, da li su izvedeni na zakonit način. I prosto u situaciji kada osumnjičeno lice dovedu iz pritvora, recimo, okružnog zatvora u Beogradu iz Bačvanske ulice, u lancima, bez pertli i kajša. A obično je takva procedura. Ošišan. A već je ošišan. Jedini koji tada stoji pored tog osumnjičenog lica jeste njegov branilac. I on ima zakonsku, ali ako hoćete, ima i moralnu dužnost da zastupa interese tog lica. Da zakonitost postupka bude ispoštovana. I mi smo tu,
kažem opet, odredili da želimo da pripadamo civilizaciji i propisali ta pravila i napravili distinkciju između našeg društva i horde koja dojaše, proglasi neko krivi i odmah ga pogubi. A evo sad možda, baš konkretno, kada je ovaj slučaj, nastavit ćemo dalje, hoću da vas pitam, da li su ovi ljudi uopšte znali da postoji ta mogućnost da prenose, zapravo da je... To je pitanje koje će se u postupku utvrditi. Ja bih postavio, recimo, pitanje ko ima pravo svojine na tim motornim vozilom. Da li je ta droga bila sakrivena u nekom bunkeru, u nekom šteku, kolokvijalno rečeno? U gepeku. Jer prosto, ukoliko... Sad, u gepeku, to je pitanje, ali ako je to neko duplo dno i tako dalje, može se postaviti pitanje da li je to lice, odnosno ta konkretno devojka, dok je prevozila, uopšte znala šta prevozi. Mi imamo samo neke indicije. Ja opet pravim jasnu ogradu, ja nisam branila su tom postupku. Nemam u vidu spise predmeta. Jasno, jasno. Ali govorimo na osnovu onoga što nam je poznato iz medija. Je to olakšavajuća okolnost ukoliko nije znao? Pa u tom slučaju može se desiti da nema dela. Da uopšte nema dela. Imamo nekoga na vezi, zato sam u ovom tempu, hoću mnogo toga da vas pitam. Halo, dobar dan. Halo, dobar dan. Bojan iz Pevrela. Kažite, Bojane, slušamo vas. Da, odlično. Pozdrav vama i auditorijumu. Ja kao neko koji je odrastao, koji je detinjstvo proveo u Holandiji, recimo da imam 44 godine, živio sam pola svog života u Holandiji, pola u Srbiji, imam nešto da kažem. Prvo što sam primetio da recimo u Holandiji, znate otprilike kakvi su zakoni, nisu baš definisani najbolje, da ima puno dece koje imaju drogu, bukvalno od centralne stanice, gde deca prodaju teške droge, oni tamo je karakterisano kao teške i lake droge, odnosno, ja mislim to malo drugačije, nisam baš upućen. Da skratim priču, što ste ovdje kažem, oni generalno politika u Holandiji kaže da je rat protiv droge izgubljen rat. Mislim, to se kaže i u Americi, puno znate samo kako to u Europi sad, što se tiče marihuane, ide, da jednostavno zakoni su mekši, dozvoljena i proizvodnja, dozvoljena za svoje potrebe i tako dalje i tako dalje. Nekada sam bio davno i sam uživao s marihuane, već nekih 6-7 godina ne. Ono što smatram je da stvarno nema smisla u zemlji u kojoj su kladionice na svakoj ćošci. Alkohol se pije, puca se, ne znam, ja totalno ne razumim i ja koji definitivno smatram da ne treba da bude da tinejdžeri ne treba da koriste droge, niti alkohol i tako dalje, tako dalje. Sam ja to prošao i znam što to donosi. Smatram da kad bi se to dekriminalizovalo, da bi onda bila neka kontrola nad tim. Jasno, jasno. Hvala vam. Evo, čuli smo vas. Hvala. I zapravo ovdje se gledala slaže upravo sa ovim predlogom i ovo što je nekako detektovano kao problem. Ono što hoću da vas pitam, kada govorimo, evo sad i o maloletnicima ili uopšte o dilerima, ono što znate, a dobijate bukvalno svakodnevne informacije sa terena i znate taj puls prestonice ili Srbije čitave, jel sada imamo bukvalno to da stariji dileri pošalju klinice da rade, a i da li automatski, prosto da se promenilo, da su dileri su prebili uživaoci narkotika, a sada možda imamo neke kao top biznismene koji razgranjavaju svoju mrežu i tako dobijaju tu krajnju dobit. Tako je, pa ovi stariji maloletnici bi praktično bili populacija koja je već prestarala za ono što je potrebno dilerima, zato što dileri u stvari traže mlađe maloletnike, idealna lica koja su mlađa od 14 godina, jer oni neće krivično odgovarati i mogu za njih da rasturaju bez nekih većih posledica. A imamo i one koji jesu korisnici, pa se bave stavljanjem u promet, a ima i onih koji nisu, koji su baš, kako vi kažete, biznismeni. Da, da. Ali ne nužno. Znači, razlikuje se dosta i od vrste supstance. Znači, recimo, danas se mnogi mladi bave rasturanjem spida, amfetamina, koji je dosta popularan na našim ulicama i ti ljudi najčešće jesu i sami korisnici, i eksperimentišu i proizvode ga i stavljaju prometa. Oni koji su nekim većim lancima, kao što je trgovina kokainom, heroinom, znaju biti mnogo krupniji igrači,
neko ko radi to sa tonama i uvoze i kao što znamo da stiže prekomorskim putem, da nam dolazi najčešće iz Crne Gore, to budu pošiljke koje su ogromne, ne nužno ni za naše tržište. Nekad je to namenjeno da se šalje dalje u Evropsku uniju. Da, pratimo to. Prosto ima mnogobrojnih emisija koje ozbiljno prate i istraživačko novinarstvo je tu čak prisutno. Ali evo kada govorimo o adolescentima, kako vi prosto vidite ovaj problem koji je sve primetan kada govorimo o našim prostorima, koji je nekako više pripadao pre Latinskoj Americi? I koji zapravo su motivi, na koji način ih vi percipirate? Evo, imali smo jednu vrstu objašnjenja za ovu devojku koliko je to učinila, ali koji ih zapravo uvode u ovu tamnu stranu? Pa to je jedan kulturološki i sociokulturološki problem, mislim, korišćenje droga i navođenje na korišćenje droga. I već je pomenuto, kolega su rekli i vi ste, mislim, rekli da u suštini danas mladi ljudi se vaspitavaju u svetu u kome čak to nije nešto ni problematično, mislim, ali te ne. I to se radi kroz film, kroz televiziju, kroz muziku, kroz uticaj vršnjaka i tako dalje i tako dalje. I ne postoji, mislim da, kao što je rekao kolega, da su veoma vešti i idu par koraka uvek ispred državnih institucija i svih nas koji radimo. I samim tim nalaze načine koji mogu da rade. A kad kažemo da idu ispred nas, mislim da mi ne radimo dovoljno dobro na prevenciji i ne radimo dovoljno dobro kvalitetnu prevenciju. Postoje tri neka nivoa prevencije i kod nas se koristi samo taj neki opšti princip. Mislim da karikiran, dođe policajac u školu, otvori kofer i kaže: deca, ovo je droga, nemojte da uzimate, ćete svi da umrete i ćete ići u zatvor. I da je to u principu to. A postoji i ciljana prevencija koja ide prema rizičnim grupama i postoji čak i ona treći koja ide individualno na ljude koji su baš već tu krenuli ili tako dalje i sa njima pokušamo da radi. To se nažalost kod nas ne radi. Prema podacima koja je na našoj organizaciji, samo da kažem to još. Postoje sada, da, već sad je malo to pomešano kao rizične grupe. Nekada su se one prosto kristalisali. Imali smo delove grada gde smo znali gde su rizične grupe, kome treba da... Sad više toga nema. Mi sad imamo odlične đake, uspešne sportiste, ali bez obzira nekako se krene tim putem, bude brža lova, iskoristit ću taj slet. Prvo je to. Prvo je taj neki opšti utisak, kulturni nivo naš, mislim, u kom smo nivou danas kulturnom. To je pod jedan. A pod drugo je ono što govorimo o deci. Ovo je naša organizacija Regeneracije iz Beograda uradila istraživanje. 88,5% informacija o drogama deca dobiju u školi. Od nekoga u školi. Znači, nema porodice, nema prijatelja, nema nekih drugih koji mogu da im kažu šta je. A mislim, onda smo sve svalili na profesora koji sad nešto njima treba da objasni i koji ga tretiraju isto kao onoga koji im iz matematike priča nešto što im je možda dosadno i tako dalje. Znači, mi ne radimo to na dovoljno dobar način. Mi nemamo sveobuhvatan program prevencije, nemamo u Srbiji, nažalost. Kada govorimo o ovome u vašoj praksi i u slučaju, stiče se utisak da mladi misle da nekako, ajde, nešto ću mesec dana, dva dana tu znam nekog dilera, pa ću malo da radim, pa vidim da je ovaj... Međutim, ne shvataju da ulaze u jedan začarani krug i tu tačno imamo ono, kao dao si dinar da uđeš, a hiljadu da izađeš, zapravo ne postoji mogućnost i onda to raste i zapravo si u toj mreži jako dugo. Kako izaći iz te mreže? Naravno, sad, mladi kao... Naročito maloletnici, a i kategorija mlađih punoletnika, to je kategorija do 18. do 21. godine, nemaju tu razvijenu kritičku svest da mogu da sagledaju, niti su informisani da mogu da procene. Ali ne samo oni, a naročito oni. Svako ko ulazi u neko obavljanje nekog kriminalnog rada i ko čini neko krivično delo, retko kada on kalkuliše sa time koja je zaprećena kazna. Znači, da pitate ljude koji se bave time koja je zaprećena kazna za krivično delo iz člana 246 krivičnog zakonika koja inkriminiše nedozvoljenu proizvodnju, stavljanje u promet opojnih droga, ne verujem da će bilo ko znati da kaže. 3 do 12 godina je propisana kazna zatvora. Svaki čovek koji vrši kriminalne aktivnosti, koji vrši krivična dela, jedino sa čime kalkuliše jeste da nikada neće biti uhapšen i da neće odgovarati. Neko ko je mlađe životne dobi, ko je neiskusniji, prosto nema tu životnu zrelost, samim tim je njemu lakše da smatra da će proći bez bilo kakve posljedice. I on kaže, mogao bih ja možda to. A opet, krivični zakonik, kada propisuje određene krivične sankcije, kao cilj, kao svrhu, propisuje generalnu i specijalnu prevenciju. Odnosno, specijalna da lice kome se izriče krivična sankcija više ne vrši krivične dela, a generalna da društvo u celini, videći
kako se postupa sa onima koji su osuđeni u krivičnom postupku, ne vrši takva krivična dela u budućnosti. Ali opet, što je jako bitno da se istakne, jeste postojanje i mogućnost za resocijalizaciju. Da neko, naročito mlada osoba, koja je i učinila krivično delo, ne mora biti doživotno obeležena time i ne mora značiti, i najčešće ne znači, da više nikada ne može biti koristan i uzoran član društvene zajednice. Svako ima pravo. A šta je iskustvo? Mislim, šta je ono što je realan život u ovom trenutku? Možda sa tendencijom promjene. Se ti mladi ljudi vraćaju? Je li to jedini način? Ne možete izvući nikakav zaključak. Svaki slučaj je za sebe. Za sebe. I nikad, evo ja kao neko ko zastupa u krivičnim predmetima kao branilac, nikad ne mogu da prihvatim i da pođem od te pretpostavke da će neko ko u konkretnom slučaju branim, ja ili neko iz kancelarije u kojoj radim, ponovo početi da vrši krivična dela. Prosto svako ima mogućnost da mu se pruži druga šansa i da se ponovo vrati, da izvrši se proces resocijalizacije, da bude potpuno koristan član zajednice kao svi drugi ljudi koji nikada nisu ni bili u dodiru s nekim krivičnim delom. Evo, vi ste, gospodine Markoviću, rekli, ja i malo smo privatno razgovarali, pre nego što smo se uključili zvanično, o uticaju upravo to, kulturološki, pa onda smo krenuli oko serija, filmova i svega toga. I stigu smo do te priče o tom romantiziranom pristupu upravo jednom momku i sad su to vrlo aktuelne serije i to se gleda bez daha. Gde je tu zamka? Mislim, oni neće dobro završiti ovi momci na kraju serijala, da li ovog ili serije, nije bitno, sad nećemo, ali opet, da li će klinac, odnosno mlad čovjek, na pravi način iščitati poruku i zašto ih doživljavamo kao pozitivce? To se često dešava da se klinci nekako identifikuju sa njima i da žele baš to. Da, verovatno neće na pravi način protumačiti, zato što će pamtiti one momente koji su bili uzbudljivi, kada je pravio dela, kada je bio mangup, kada je pravio neke situacije koje bi mladi želeli. Da, da. A posljedice toga retko budu vidljive ili uopšte ih neće obraditi na taj način na koji bi trebalo, jer je to možda jedan moment u seriji, posljednja scena i slično. Znači, i cilj samog režisera je bilo da izazove uzbuđenje, gledanost, popularnost serije, ali ne i da izvede zaključak iz toga. Ali rekli ste mi da drugi serijal, nekako u razgovoru sa mladim ljudima svakodnevno, zapravo je negde ostavio tu otvorenu jednu vrstu opuštenosti odnosa generalno prema drogama. Ko tako je, to znači postoji strana serija Breaking Bad, recimo, koja je vrlo popularna među mladima i koja u stvari prikazuje različite parove koji koriste droge, uživaju u tome i bila je baš gledana i dosta je ono mladih čekao kad će izaći sljedeća epizoda da je pogledaju. Ako bismo se vratili na ovu temu prevencije i resocijalizacije, znači definitivno je da zakazujemo i na jednom i na drugom nivou kao država, znači da ne postoji to da se na vreme prepozna gde postoji problem pa da se reaguje. Ako dete taj koji je bio odličan đak popusti, ako izostaje iz škole, ako je napustio školu. Znači, to je moment kada treba reagovati i uraditi prevenciju pre nego što se nađe sa 9 kg marihuane u gepeku. Znači... Evo sad ćemo nego, možda imamo nekog fana Breaking Bad-a, šalim se, imamo nekoga na vezi, neko hoće da vam postavi pitanje. Znam da je ovo teška tema, pa hajde malo da se nasmijemo. Halo, dobar dan, izvolite, slušamo vas. Slušamo vas pažljivo. Evo, da je Nikolin, dragi, mnogo. Ja zovem povodom, baš mi je interesantna vaša tema i zašto su dileri drugi sve češće tinejdžeri. Pa to bi malo možda trebalo sudstvo da bolje reaguje i ako ne možemo tinejdžera da kazni, ako ne može tinejdžer da se kazni zato što je maloletni, pošto ja vidim, na primjer, evo, ja živim u Beogradu i vidim dosta dece, 16, 17, 18 godina, da su dileri droge, da im policija nalazi drogu. I danas se privedu i za pola sata, kad im se uzme izjava, puštaju se ta deca. Zašto se, ako je tako, da je neka jača borba protiv ovih dilera droge i to, zašto se roditelji ne kažnjavaju ili zašto postoji dom i za maloletnike, zašto je sud i ni tužilaštvo ne pokrene neku tužbu ili aču, da se zna, da to ne sme da se radi. I drugo, ja smatram da je tu jedno pitanje, jedini odgovor na ovo vaše pitanje zašto su dileri droge, sve češće tinejdžeri, da je tu najviše krivo tužilaštvo.
Ajde, vidjet ćemo. Zato hvala vam, hvala vam. Evo, imamo predstavnika pravnog sistema. Lazare, evo kako vi vidite, vidimo, imamo tu reakciju odmah kazna. Odmah je kazna jača, da represija, kaznena politika. Ja razumem uvaženog gledalca koji posle tako pitanja, evo i uvaženi sagovornik je govorio o tome da mi najčešće reagujemo posledično. Mi jako retko kao društvo idemo malo unapred u prevenciju, u edukaciju, kao što je drugi sagovornik govorio, u neku širu akciju društva da se nešto spreči. A ne samo kad mi dođemo do toga da sud reaguje i da se vodi krivični postupak, to se već desilo. Znači, to se već desilo i mi sad samo ćemo vidjeti kakav će biti epilog prosto tog sudskog postupka u smislu nekog sankcionisanja. Ali trebalo bi se vratiti korak unazad i to je ono gde mi kao društvo moramo da reagujemo na toj prevenciji mnogo, mnogo unapred, pre nego što dođe do toga da tužilaštvo postupa, da se sud... Apsolutno. Sad, situacija zašto, recimo, policija uhapsi pa pusti, zavisi od toga koja je količina nađena, da li može doći do primjene oportuniteta, da li ima razloga za određivanje pritvora, da li ima razloga i za zadržavanje uopšte, ne samo za određivanje pritvora. I to je dosta jedna šira tema. Evo, gospodin Marković, da zaključimo. Pa ja bih možda sam malo podataka da kažem. Vi ste rekli prevencija bolje nego kažnjavanje, slažem se sa tim. Mislim, pre svega, taj ceo postupak ima tri čak elementa. Prvo je policija, pa je tužilaštvo, pa je tek onda sud. A da ne govorimo o prevenciji pre i resocijalizaciji i porodici i tako dalje i tako dalje. I moram da kažem da u principu fleksibilnost koju neki organi pokazuju, kao što je recimo policija ako se radi o maloletnom detetu, ili kao što je tužilaštvo koje prihvati oportunitet i onda čak i ne ode se na sud, otprilike nekde oko 2000 ljudi godišnje ne ode na sud zbog za krivična dela koje su vezane za drogu. Verovatno je to u većoj meri oni koji poseduju, a ne koji su kriminalci. Tu postoji fleksibilnost koja pomaže da ljudi, da oni koji upadaju ili su na ivici da upadne u zamku, ne upadnu u zamku, nego da im se da šansa još jedna, kao što smo rekli. I tu, inače, postoji kod oportuniteta nekoliko mogućnosti šta se radi umesto zatvora. Najčešće korišćena u najvećem broju slučajeva je samo da platiš, otprilike u proseku 262 evra, to smo izračunali tačno, a mnogo manje se koristi, recimo, upućivanje na tretmane, psihosocijalna podrška itd. Odnos od tih, recimo, 2000, nekih 40-60 ljudi samo ode na ovu drugu varijantu. I moram još da kažem isto, mi smo radili sad također analizu krivičnih dela vezanih za droge od 2010. do danas. 69% krivičnih dela koje su vezane za droge, koje su procesuirane, su vezane za posjedovanje i za korišćenje. 30%, znači više nego dvostruko manje su vezane za kriminal, a samo 1% je za čuveni član 247 omogućavanje korišćenja droge. Pri tome, samo da kažem, da, evo to upravo hoću da kažem. Procenat, u stvari broj osoba proti koje je pokrenut postupak zbog posjedovanja i korišćenja svake godine raste, tačno postoji zelena linija, broj osoba koje su optuženi po članu 246 kao kriminalci svake godine pada. Svake godine pada, to su podaci Zavoda za statistiku Republike Srbije. Zvanični podaci. Da bi onda tu mogli da zaključimo nekako zaštićena kategorija. Dekriminalizacija. Raščistiti šta je, ko je u problemu, a ko je kriminalac. Usredsrediti se na kriminalce i podržavati ljude da se izvuku iz problema. I raditi prevenciju, ukratko rečeno. Dobro, evo, htedoh i vas da pitam i kada je Vojvodina u pitanju šta se i tu dešava u toj nekoj široj slici, nekako uvijek mislimo da je tamo lagano, sporije, da su ljudi možda odgovorni da nije ovaj raš beogradski, tenzija. Međutim? Naša organizacija radi i u Novom Sadu, radi i u Beogradu paralelno. Da, neki obrasci korišćenja se razlikuju, ali ne značajno. U Vojvodini možda ima malo više nekih zamena za psihoaktivne supstance koje su prisutne na našem području. To su, recimo, čaure od maka. A onda naši korisnici, kad im ponestane heroina, znaju da prezime zimu na čaurama od maka, koje su isto katastrofa što se tiče posledica po organizmu. Da, nevjerovatan broj toksičnosti, toksina koje se nalazi u tom. Drugih otrovnih materija u tome. Osvrnuo bi se samo još na statistiku da imamo problem sa povratništvom. Znači, da ljudi koji su jednom bili osuđeni zbog dela stavljanja psihoaktivne supstancije u promet, to najčešće budu ponovo. I 70% njih su povratnici. Znači, da ta funkcija zatvora nije bila dobra. Znači, nije došlo do prevaspitanja, nije došlo do
promene načina razmišljanja, ili života. Prevencija, ali resocijalizacija, da li mu uopšte društvo daje mogućnost posle kad je tebi to upisao, onda neće više, gde možeš da zaposliš, gde možeš da radiš, gde? To je isto jedan segment sistema na kome bi trebalo dosta raditi. Od pre nekoliko godina imamo mrežu za postpenalnu zaštitu Srbije. U njoj je 20 organizacija koje mogu pomoći ljudima koji izlaze iz zatvora, ali je to polje na kome još dosta može da se radi i da dođe do unapređenja, da ljudi koji su nekada bili u sistemu sankcija sada mogu da se vrate normalnom životu i postanu korisni članovi društva. Pričat ćemo mi o ovome još. Veliko vam hvala. Evo, nekako proletelo je vreme, a toliko tema. I hvala što ste iz Beča pravo stigli kod nas i sa ovim informacijama koje su jako važne i koje verovatno će biti implementirane u naš sistem, pretpostavljam da je to ideja. Niste nešto baš sigurni. Ne, mi se izuzetno nadamo i mi smo sigurni da ćemo na tome raditi. Okay. Sigurno, hvala. Sigurno. Da.